Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... 23. septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo... Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno. Dobrodošli u Strogo lokalno. Uprkos nedovoljnom broju lekara, Staropazovački dom zdravlja funkcioniše. Ali sa kojim problemima se danas susreće ova ustanova i kako ona danas funkcioniše, odgovori su, odnosno pitanja su na koje ćemo odgovore dobiti od mog današnjeg gosta, direktor doma zdravlja, dr. Aleksandar Omerović. Odmah na početku da negde započnemo naš razgovor pričom. Nedovoljan broj lekara je evidentan u Staropazovačkom domu zdravlja. Ako uzmemo da na 65.000, više od 65.000 stanovnika, imamo preko 62.000 osiguranika Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Vi ste izneli jedan podatak koji negde ne ide u prilog tome da ste jedna od najboljih ustanova ocenjenih u Sremu i Srbiji, a to je mali broj lekara po glavi stanovnika. Da li je to jedan od glavnih problema sa kojima se danas susreće Staropazovački dom zdravlja? Možda malo da vas ispravim u nekim segmentima te priče. Svi domovi zdravlja u Srbiji imaju velike probleme sa kadrovima. Naš dom zdravlja ni po čemu nije poseban u odnosu na ostale, čak možemo slobodno da kažemo da imamo i dovoljno lekara, ali situacija je takva da imamo veliki broj službi koje rade u našem domu zdravlja i te službe u nekome zahtevaju da budu popunjene čak i 24 sata. Napominjem da smo mi jedan od domova zdravlja koji ima tri hitne službe, za razliku od ostalih domova zdravlja, na primjer u Sremu, koji imaju samo jednu ekipu hitne medicinske pomoći, a za tri ekipe hitne medicinske pomoći, da bi se pokrio rad i to normalan rad, potrebno je jako puno kadra. Svaka ekipa ima po tri člana, njih trenutno ima 13 i to je zaista komplikovano i ono što moram da kažem, služba hitne medicinske pomoći mora uvek da ima lekara. Tu ne možemo da imamo ni bolovanja, tu ne možemo da imamo ni odsustva. Godišnji odmori se preklapaju, znači dok jedan lekar radi, drugi je na godišnjem odmoru. Tako da, kažem, naše službe su pokrivene maksimalno, izuzev nekih, i odmah u startu ću vam reći da je to služba za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju, gde smo i zamolili naše sugrađane koji pozivaju, a pozivaju u velikom broju, da jednostavno shvate da dva lekara koji rade u našoj službi, oba su na bolovanju i to dužem bolovanju i zaista ne mogu da rade. To je razumljivo. I jedna i druga doktorka su opravdano odsutne. Sa koliko danas Staropazovački dom raspolaže? Koliko lekara radi u ustanovi? Trenutno radi 81 lekar i to je dovoljen broj. Zato vam kažem da to kad pogledate tokom rada nekad izgleda malo, međutim sasvim je dovoljno. Mi imamo i veliki broj specijalista. Zaboravljamo da je primarna zdravstvena zaštita ta koja je najbitnija i u kojoj se rešavaju problemi zdravstva u našoj sredini. Mi imamo i specijaliste koje drugi domovi zdravlja nemaju. Kao što su? Kao što je, na primjer, dermatolog. Znači, tu je gotovo da niko u Sremu više nema dermatologa. Sad, evo da ne nabrajam posebno. Što znači pacijenti ne moraju da idu u Beograd ili Novi Sad? Naravno da ne moraju i to je jedno veliko olakšanje što se toga tiče. Mi imamo i dosta zdravstvenih saradnika, kao što su, na primjer, socijalni radnici, psiholozi i tako dalje. Znači, pokriveni smo u svim segmentima zdravstvene zaštite. Ali trenutna situacija koja nam je najveći problem je zabrana zapošljavanja u javnom sektoru na nivou cele države bez odluke vladine komisije, ne komisije Ministarstva zdravlja, nego vladine komisije za zapošljavanje, mi ne možemo da zaposlimo ni jednog radnika. Da li ste se obraćali vladine komisiji? Vladine komisiji se obraćamo svakoga meseca i dobijamo, nažalost, negativne odgovore i kada je u pitanju neki pozitivni odgovor, to je kadar koji nam nije aktuelan. To mogu slobodno da kažem. Mi smo skoro dobili saglasnost za zapošljavanje jednog višeg fizioterapeuta. Mi imamo fizioterapeuta više nego što nam treba. Tako da
malo je nezgodno što se tiče tog funkcionisanja, ali iskreno se nadamo da će do kraja ove godine biti ukinuta uredba i da ćemo moći da zapošljavamo lekare. Ono što bih takođe istakao i zamolio naše sugrađane da razumiju, nije bez veze zaposliti lekara. Lekar mora da bude i stručan, i kvalitetan, i psihički zdrav, jer su nam dolazili takvi lekari koji baš i ne deluju da bi mogli da obavljaju sa te strane svoju ulogu. I nije u zdravstvu jedino važno zaposliti određen broj lekara. Ti lekari treba da budu kvalitetni, da pokažu znanje, da pokažu stručnost, da ne bi bilo posle, ja sam otišao kod onog mladog, on ništa ne zna, hoću kod starijeg. A ima li stručnog kadra koji želi da nađe zaposlenje u Staropazovačkom domu zdravlja, ako uzmemo u obzir da je u poslednje dve godine preko 60-oro otišlo u inostranstvo da radi? Jeste, ali mi smo imali jedan konkurs koji je bio otprilike tamo u novembru mesecu, javilo se 10 lekara i samo 2 je zadovoljilo mogućnost da radi u našoj ustanovi. Jesu oni našli zaposlenje u ustanovi? Oni jesu. Mm-hmm. Ali i to je, odmah da vam kažem, to nije za stalno, to je naodređeno, to je vrlo kratkog veka, sve dok se uredba ne ukine. Staropazovački dom zdravlja, naime, susreće se sa jednim problemom, odnosno lekari koji su zaposleni u zdravstvenoj ustanovi, a to je da, bez obzira na normu, znači jedan lekar tokom svog radnog vremena može da primi 35 pacijenata. Ako on primi duplo, to je 70 i više od 70 pacijenata, šta to znači u praksi? To u praksi uvek znači nekvalitet. I ono čega se mi plašimo je upravo da taj ogroman broj pacijenata dođe u situaciju da bude ili nekvalitetno pregledan ili nekvalitetno lečen, što mi nikako nećemo da dozvolimo i trudimo se maksimalno da svi koji dođu budu na isti način tretirani, pregledani i sve ostalo. Naravno, prirodno i normalno je svakom čoveku kome kažete da lekar može pogledati 35 ljudi, a pregleda 70, jasno mu je da tu uvek postoji rizik za pacijente. Naši lekari ne žele da vraćaju pacijente i ne vraćaju pacijente, ali kažem, i sam sistem rada u primarnoj zdravstvenoj zaštiti je takav da pravi gužve. Vi imate ljude koji dolaze redovno za svoju mesečnu terapiju. To su 3-4 recepta. Oni isto tako moraju da sačekaju ili da budu zakazani u roku od 2-3-4 dana. Ako to ne žele i ne razumeju, onda imamo probleme. Sad da mi kažete, naime, gužve i čekanja su naime neizostavni deo svakog doma zdravlja, pa i Staropazovačkog. Na koji način se, da tako kažemo, borite protiv gužvi? Na koji način građani treba da shvate da je možda u određenom trenutku bitnije pomoći čoveku koji ima moždani udar ili tako nešto s jedne strane, dok s druge strane on čeka možda uput za pregled kod nekog lekara koji će tek uslediti za 2 meseca? Pa evo, upravo na ovaj način. Apelujemo na razum, apelujemo na humanost. Svi smo mi nekada u potrebi da odemo kod lekara, ali moramo da znamo da postoje neke dijagnoze i neke bolesti koje zahtevaju da pacijent bude primljen preko reda. I zaista mislim da nije ni upitno, ni normalno da lekar izlazi u čekaonici i objašnjava zašto je neko morao da bude primljen preko reda. A i to se dešava. Tako je, naravno, to se svakodnevno dešava. Mi imamo situacije gde nam hitna služba ode, na primjer, u Beograd i odveze nekog ugroženog, životno ugroženog bolesnika. Pacijent se javi u hitnu službu, naravno, tu nikoga nema i mora da ode na opštu praksu. Znači, lekar na opštoj praksi ga odmah prima. I kažem, tu nailazimo na zaista nerazumevanje, nije veliko i hvala našim pacijentima, jer zaista ima puno ljudi koji razumeju, čak glasno komentarišu da je vrlo nekorektno i nemoralno da se sad optužuju lekari ako su primili čoveka kome je život ugrožen. Gde su najveće gužve? U kojim službama? Najveće gužve su ovoga puta bile u službi opšte medicine i u službi pedijatrije.
I rekli ste mi da je u toku 45 godina ove zime bio najveći broj pacijenata. Da li to znači da su Staropazovčani zaista bili u takvom stanju ove zime da su morali da se obraćaju lekaru? Jeste, jeste. Od kako postoji Dom zdravlja u Staroj Pazovi, nikada ovoliko pacijenata se nije javilo lekaru kao ove zime. Znači, ogroman broj pacijenata je dolazio u našu ustanovu, niko nije vraćen, niko nije, znači, skrajnut ili neshvaćen, ali smo zaista, naše sestre posebno na šalterima, to je jedan rudarski rad. To je jedan rudarski rad i jedno objašnjavanje, jedna, prosto žene su na izmaku snaga i, kažem, ima i divnih pacijenata i razumnih i koji sami kažu vidim da je velika gužva, doći ću ja neki drugi put, nije mi hitno i tako dalje. Znači, u ovoj priči koju pričamo danas treba nam samo razumevanje. Prosto svi se trude da odrade, ali fizički ne mogu to da postignu. Evo, vi tražite razumevanje svih oni koji gledaju i slušaju našu ovu emisiju, koji naime, nažalost, dolaze u Dom zdravlja, ali s druge strane, da li je u redu da ako uzmemo podatak da ima 25.000 žena koje su u reproduktivnom, da kažemo, stanju, da li je u redu da imaju na raspolaganju na cijeloj teritoriji samo jednog ginekologa? Nije jedan, nego dva, to ću vas odmah ispraviti, jedan je u Novoj Pazovi, jedan je u Staroj Pazovi, i ja se slažem sa vama, znači, tu nema nikakve nedoumice, ali ginekologa nema nigde na tržištu Srbije. Znači, vi ne možete da nađete na birovu ni jednog ginekologa. Ono što naše pacijentkinje ne znaju, a dođu u situaciju da saznaju, je da, na primjer, na velikim ginekološkim klinikama tipa Narodni front, Klinički centar Srbije, ginekološka klinika u Novom Sadu, radi po dva lekara. Znači, dva ginekologa radi na klinici. Što znači da pratimo trend Novog Sada i Beograda? Ne, nego to znači da nema lekara, on završi specijalizaciju i odmah ode u Nemačku. Nikoga ne zadržava u smislu da zakonski mora da ostane i onda dolazimo u situacije da lekari rade u privatnim klinikama, da pacijentkinje odlaze na privatne preglede i tako dalje. Ovaj broj od dva ginekologa je još i dobar, ali njih dvoje rade na izmaku snaga. Doktor Babić radi do 10 uveče, ostaje na poslu. Bez ikakve nadoknade, bez ikakvog roptanja i ne znam čega, mene je sramota da čoveka bilo šta pita. Znači, i to moramo da razumemo, da prosto jedan lekar u Staroj Pazovi ne može sve da stigne. Kakvu uslugu dobijaju, da kažemo, meštani, odnosno meštani ovih, da kažemo, ruralnih naselja, Surduka, Belegiša, da li tamo mogu da računaju na uslugu zubara u slučaju da im hitno treba tu vrstu pomoći pružiti? Kakvo je tu stanje? Ste zadovoljni? Pa jesam. I to vrlo zadovoljen. Jer vi danas u Srbiji više nemate sela gde ima stomatoloških ordinacija, to je sve pogašeno, tu više nema. Stomatologa nema dovoljno. Mi na svu sreću imamo dovoljan broj stomatologa koji pružaju stomatološku uslugu, ali isto tako moramo priznati da u selu koje ima 800 stanovnika ne može da bude svaki dan stomatolog. To je potpuno prirodno. Ne može da bude ni ovako, znači ni ovim danima, jer tačno postoje normativi koliko mora da ima stanovnika u selu da bi bio stomatolog. Mi smo to podelili, na primjer, Surduk i Belegiš, jedan dan je u Surduku, jedan dan je u Belegišu. Znate, mi imamo situaciju, danas su došla neka moderna vremena, ne možete vi da sedite u selu i da čekate da vam se svi doktori ispred vas pojave i tako dalje. Mi idemo da obavljamo i neke usluge po Beogradu, po Novom Sadu, po Sremskoj Mitrovici. Meni ljudi dolaze, kaže, pa direktore, jel vi znate koliko se čeka u tim bolnicama? Satima i satima. I onda izađe sestra i kaže, doktor neće danas primati pacijente, dođite neki drugi dan. Znači, ne želim da se stvara fama da se sad kod nas nešto posebno dešava. Ne, dešava se samo to da je veliki broj pacijenata. Mi u Staroj Pazovi, evo, svakodnevno imamo na opštoj medicini 7 lekara. Nikada u životu nije radilo 7 lekara. Maksimalan broj je bio 6. Sad radi 7, ali ne mogu da stignu. Eto, u tome je stvar. Znači, veliki broj pacijenata, veliki broj onih koji su zaista u potrebi, znači,
koje možemo da nazovemo hitnim ili urgentnim, ali i veliki broj onih koji nisu u potrebi, pa neće da sačekaju svoju terapiju ili neće da se jave ranije. Mi obično uvek pacijentima savjetujemo, javite se 5 do 7 dana ranije, zakažite, bit će vam napisani recepti i tako dalje. Ali vi imate i pacijenta koji kaže, ali ja hoću da uđem kod doktora, pa uđe kod doktora, pa izmerite mi pritisak, pa poslušajte mi pluće, pa ovo, pa to ne bude terapija, nego to bude jedan opšti pregled. Tako da, jer to je jedan od razloga zbog kojih se stvaraju gužve, s obzirom da je pompezno u medijima najavljivan easy sistem, da pojasnim, radi se o tome da pacijent zakaže, dođe u određeno vreme, ali ako mu je zakazano danas u 12 sati, a on prođe u 3 sata, ko je tu kriv? Da li je neko uopšte kriv? Pa eto, kažem vam, tu može samo da bude kriv broj pacijenata koji uđe u te termine kao hitni slučaj. I tu ne možete onda nekoga okrivite kada je on primio čoveka kome je život ugrožen. Znate? Mi imamo, IZIS je jako lepo zamišljen kao sistem. Jer on funkcioniše? Pa, funkcioniše, ali funkcioniše tako što vi u prvih 5 dana u mesecu imate slobodne termine po bolnicama gde možete da zakažete vaše pacijente. Da li je potrebno da vam kažem da kada se tih 5 dana otvore slobodni termini, cela Srbija aplicira za tih mesta, 20-ak dnevno ili 30, i on se u stvari u prvom danu zatvori. Sve je to lepo, ali mora da se koriguje i da se vidi prvo koji pacijenti treba da idu kod specijaliste u bolnici. Na poslednjoj sednici Skupštine opštine usvojen je plan rada Doma zdravlja i finansijski plan. 10 miliona dinara je odobreno, s tim što da pojasnimo gledalcima, to je samo 10 miliona iz kase lokalne samouprave. Moramo da podsjetimo da se Dom zdravlja finansira iz kase Ministarstva zdravlja, ako se ne varam. Ne, ne. Dom zdravlja se finansira iz kase Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. I oni nama svake godine, u odnosu na planove, daju određenu sumu novca. Ja moram da priznam da ta suma novca zadovoljava one osnovne potrebe. Problem je jedino kada se pređe ta cifra, na primjer. Evo, dešava. Da, pa evo reći ću vam. Znači, ovo što sam vam rekao da je enorman broj pacijenata bio ove zime, to je povuklo za sobom parenteralnu terapiju koja je trošena u mnogo većim količinama, znači injekcije. I mi smo već sad prešli neku cifru koja je planirana za godinu dana. Dobro, hoće moći pacijenti dobiti injekciju u narednom periodu? Oni će dobiti injekciju u narednom periodu, jer ćemo mi iz naših sredstava kupiti to, ali to je trošak za našu ustanovu. Znači, nećemo moći da kupimo EKG aparat ili da investiramo u nešto drugo, nego ćemo morati da potrošimo na ampulirane lekove. Znate, vi imate jasno propisana pravila kako se troši novac. I tu fond nema, on na kraju godine možda može da napravi neki rebalans, ali to je vrlo mala cifra koja ne zadovoljava ono što ste vi potrošili. Znači, s onim sredstvima koje dobijete, vi morate da se organizujete. Apsolutno. Vi možete da dođete, na primjer, u situaciju da u oktobru mesecu nemate više ampulirane lekove. Morate da ih nabavite, jer do decembra treba da dajete injekcije pacijentima. Ja moram da kažem i to, spomenuli ste tih 10 miliona, to nije neka velika suma, ali je značajna za našu ustanovu. Na čega će biti utrošena? Biće utrošena na sve ono što je vezano za, na primjer, aparate, na kupovinu tih nekih stvari koje fond ne podržava. Nama fond ne plaća i ne kupuje ni jedan aparat. To se sve radi iz ličnih sredstava i iz sredstava osnivača. Ja moram da kažem da imamo izuzetno dobru saradnju sa lokalnom samoupravom, da predsednik Radinović razume u svakom trenutku naše potrebe, ali mi nismo nezajažljivi i ne tražimo ono što u tom trenutku ne treba našoj ustanovi. Znači, da li u ovom trenutku potrebno sanitetsko vozilo vašoj ustanovi? Jako, jako. Naša vozila su maksimalno eksploatisana. Koliko ih ima? Imamo 8 sanitetskih vozila. Jesu li svih 8 vozila uvek na terenu? Uvek. Uvek. To je nešto neverovatno. 3 su uvek u hitnoj službi, vozi se dijaliza svakodnevno, vozi se transport pacijenata za bolnice i povraćaj iz bolnica. Znači, oni su stalno
na terenu. Hvala Bogu da nismo imali nekih većih kvarova, jer ako vi krenete sa pacijentom koji je životno ugrožen, a pukne vam lamela, znate, to je, nismo imali, ali se trudimo da čim se osjeti neki zvuk koji je neobičan, odvezemo kod majstora da pogleda, da popravi i tako dalje. Da li ustanova konkuriše na konkurse pokrajine koji negde u poslednjem, da kažemo, periodu izuzetno poklanjaju pažnju upravo kvalitetnim vozilima, sanitetskim vozilima? Da li će se možda putem konkursa obezbediti još jedno deveto sanitetsko vozilo? Mi smo upravo konkurisali pre par dana u pokrajinski sekretarijat. Tačnije, to je akcija Ministarstva pravde i oni su obezbedili određen broj vozila. Konkurisali smo, imali smo pravo da konkurišemo za jedno vozilo i ja se nadam da ćemo ga dobiti. To bi bilo pravo osveženje što se tiče nas. Nama treba mnogo više tih vozila. Ali ako se ne varam, prošle godine je opština izdvojila sredstva za kupovinu sanitetskog vozila. I kupila jedno sanitetsko vozilo. Ali kažem vam, ima ih toliko da su potpuno eksploatisana i ta vozila su uvek u riziku da stanu. Znači, ako imate novo vozilo, onda vam je mnogo lakše da manipulišete sa tim. Ono što je takođe bitno, Pokrajinski sekretarijat za zdravstvo još uvek nema ingerencije na domovima zdravlja. Mi smo očekivali da to bude od 1. januara ove godine, međutim nije, ali pomaže. Pomaže koliko god može, ne onoliko koliko bi mogli. I oni kada otvore konkurse, te javne konkurse, uglavnom su konkurse orijentisani na bolnice i institute. Domovi zdravlja nemaju pravo da konkurišu u nekim konkursima jer im nije osnivač pokrajinska vlada, nego im je osnivač Skupština opštine. I zbog toga veoma često bilo je bilo je konkursa, ali mi nismo mogli da konkurišemo jer nam pokrajina nije osnivač. Puno stvari ima u zdravstvu koje su malo manje razumljive i neshvatljive. Vi ste pomenuli na početku ove emisije Ministarstvo zdravlja. Ministarstvo zdravlja ne odvaja ni jedan jedini dinar za domove zdravlja. Ono nama propisuje način rada i broj zaposlenih u ustanovi i ništa više osim toga. Sve ostalo radi Republički fond za zdravstveno osiguranje i lokalna samouprava. I onda morate na nekoliko strana da se angažujete, da imate i dovoljno radnika, da imate i dovoljno novca, da imate i dovoljno mogućnosti da zanovite nešto ili kupite, što bi bilo idealno. Hvala Bogu, mi imamo dovoljno aparature, imamo dovoljno svih onih dijagnostičkih sredstava koje trebaju da funkcionišu, odgovornim radom naših zaposlenih koji vode računa da to sve funkcioniše kako valja. To sve i funkcioniše. Ako se ne varam, najsavremeniji ultrazvučni aparat i rendgen aparat su, da kažemo, obnovljeni. Nešto što je u poslednjem periodu, da kažemo, obnovljeno. Da li se zadovoljni opremom sa kojom dom zdravlja funkcioniše i šta je, što se tiče opreme, najpotrebnije? Oni su kupljeni potpuno novi, znači to je nešto što imali smo rendgen aparat koji je star preko 30 godina bio i mi smo ga reparirali i on radi. Znači, ništa ne bacamo, ništa ne odbacujemo. Naši aparati, manji ili veći, čim pokažu neki znak da nešto nije u redu, istog momenta zovemo majstore koji dolaze i tu imamo izuzetno dobru saradnju sa svim tim firmama koji rade na popravci. Mi bukvalno za jedan dan imamo popravljen aparat. Tako da razmišljamo, naravno, o zanavljanju, ali ne razmišljamo o nečem što je neprimereno. Mi imamo sasvim dovoljno ultrazvučnih aparata u našem domu zdravlja da nama ne treba više ultrazvučni aparat, ali kažem, za neke stvari, čak mogu da kažem za neke sitne stvari u nekim oblastima medicine, moramo da odvojimo više novca, jer te stvari, to nisu aparati, ali su sredstva koja su potrebna za rad, mnogo više koštaju nego neki mnogo veći sofisticirani aparati. Takva je situacija, proizvođači imaju svoje cene, neke stvari se uvoze i tako dalje, ali kažem, ne dozvoljavamo da ni jedna služba obustavi rad ili da je nekvalitetni rad zbog aparature.
ako se ne varam, pridajete pažnju i, da kažem, renoviranju ambijenta u kome borave s jedne strane lekari, ali s druge strane, što je važnije, sami pacijenti. Prošle godine je renovirana služba za fizikalnu medicinu, jel tako? Da li će u ovoj, da li su u ovoj godini planira, da kažemo, renoviranje još neke službe? Tako je, nije samo služba za fizikalnu medicinu, nego i služba stomatologije u Staroj Pazovi je renovirana, služba laboratorije u Novoj Pazovi je renovirana, sve su to onako jedni prostori koji sada pokazuju drugi sjaj. Mi smo dobili uveravanja predsjednika opštine, gospodina Radinovića, da ćemo ove godine ući u priču o kompletnom renoviranju glavne zgrade Doma zdravlja. Ja napominjem, i to znaju svi, da je ta zgrada pukla, i to celom dužinom svojom je pukla, tako da zahteva renoviranje, jer tu se sliva voda i napravit ćemo veće zlo nego što imamo sada. Kažem, dobili smo obećanje da će se krenuti u tu priču i zaista se trudimo da svaki prostor bude oplemenjen, da bude sačuvan. Ja sam juče silazio niz glavno stepenište u glavnoj zgradi, jako i radim tu i znam kako je to izgledalo, sam prosto sam sebi rekao, pa ovo je divno. To se beli, naše spremačice su vredne, higijena je na vrhunskom nivou, svaka poseta, znači bilo koje inspekcije ili komisije, prvo kad uđu kažu kako vam je čisto. A prođe nam toliko stotina pacijenata dnevno. Dobro, to je negdje i obaveza svakog doma. Naravno, to jeste, ali kad uđete u mnoge, vidjet ćete katastrofu i užas i prljavštinu. Tako da to zavisi od rukovodstva i od glavne sestre i, znači, i od samih žena koje to rade. Tako da trudimo se da ne samo te stvari o kojima pričate, aparati, prijemi i tako dalje, nego i higijena bude na vrhunskom nivou, jer zdravstvo podrazumeva prvo vođenje lične higijene da biste bili zdravi, a kažem, jedan prostor koji će se urediti i koji će se renovirati i biti reprezentativan samo zahteva da dobijemo veći broj lekara i da svi budu zadovoljni, mada ni tada neće biti svi zadovoljni. Mi smo čudan narod, volimo da se bunimo, volimo da pišemo pismo ministrima, volimo da se žalimo, a u suštini osnove za to u našoj ustanovi nema. Pretpostavljam da najveći broj pacijenata kada se ne osjeća dobro, a ne zna šta je u pitanju, ode kod lekara, a onda mu taj isti lekar prvo što mu predloži, odnosno da uput za laboratoriju. Vi ste u planu rada predvideli nabavku programa za vođenje elektronskog protokola za potrebe službe za laboratorijsku dijagnostiku. O čemu se zapravo tu radi i hoće li do kraja godine biti dovoljno, da kažemo, svih tih aparata zapravo, odnosno opreme koja se koristi u ovoj službi? Mi smo, što se tiče te priče, kupili sve aparate. Međutim, šta je problem? Ljudi koji se bave umrežavanjem nemaju dovoljno vremena, jer sve zdravstvene ustanove, vi imate 148 domova zdravlja u Srbiji, hoće da uvedu sistem. Sistem je mnogo jednostavniji, mnogo brže. Šta bi on omogućio? On bi omogućio da u svakom trenutku, u svakoj ordinaciji, u svakoj ambulanti, u selu, u Staroj Pazovi, u Novoj Pazovi, jednim klikom lekar može da dobije sve laboratorijske analize koje su urađene. Isto tako i da ih zakaže. Ja, to znači da više pacijent ne bi morao da čeka sutra dan, pa da ode po te rezultate, pa dok ih podnese lekaru. Ne bi morao da zove telefonom, ne bi morao da... Znate, to su sve... To je nešto lepo, vrhunsko, kvalitetno, ali kažem, kada mi dođemo u situaciju da pričamo da nemamo dovoljno lekara, da pregledaju ljude, onda ova priča o laboratoriji je samo nešto što mi želimo i što, nadam se, ćemo realizovati. Mi smo planirali za ovu godinu da se krene u tu realizaciju. Ne zavisi od nas. Čim budemo mogli, mi ćemo to završiti. Koliko sam shvatio, ukidanje zabrane zapošljavanja bi mnogo olakšalo i rešilo jedan od najvećih problema Staropazovačkog doma zdravlja. Naravno, nama je osnovni i jedini problem zabrana zapošljavanja i kada se ona ukine, mi ćemo rešiti sve bez problema. E, ono što ne smemo da zaboravimo, a to sam spomenuo u ovom razgovoru, lekara na tržištu nema, i to specijalista mnogih specijalnosti. Jednostavno ne možete da naćete. Dobro, to je problem u čitavoj Srbiji. Tako je.
i onda da ne dođemo u situaciju, e, ukinuta je uredba, šta je sad? Gospodine Omeroviću, vama hvala što ste izdvojili svoje vreme. Hvala vam što smo na neki način apelovali na sve one koji se, nažalost, susreću sa raznim bolestima. Evo prilike da negde shvate da treba da budu strpljivi, tolerantni i da, da kažemo, se jave lekaru baš onda kad je to neophodno. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u okviru ovog izdanja emisije Strogo lokalno. Mi vas pozdravljamo i preporučujemo da ostanete i dalje uz naš program. Prijetno. Strogo lokalno. Izmenama i dopunama i zadržavanjem opštinske odluke o mesnim zajednicama, sadašnja lokalna vlast smatra da mesne zajednice promovuju... Ispred septembra 2003. godine preduzeće Gramex promenilo. Strogo lokalno. U ovom danu veoma teško je dobiti željeni telefonski broj. Strogo lokalno.